Vidjeli smo kako su se Filip i Džehvi lepo provodili. Vama je bilo stvarno zanimljivo. Meni je samo žao što nisam videla prase. Ja obožavam prasiće, male bebe prasiće, obožavam. Ti si htjela da imaš malu prasence kao vijetnačku što narasti. Ali ne mogu sad, naravno, nemam još uvek uslove za to, ali ću sigurno imati malo prase. Gde ćeš ga držiš? Pa kad budem imala kuću ili stan, šta god već, to budem rešila to pitanje, normalno ću imati prase, imat ću ježića i kucu. Dobro jutro! Dobro jutro! Djetko! E, hvala ti, Čorba. Šta si ti oružje? Pa jedna za tebe, Čofika, brate moj, sve će nosim maču. Zameni, Šarenko! E, pa do. Nisam... To ti je kupio da pokloniš ti nekom. Nisam obuo, brate. Tako se vraćao. Čekaj, seo sam ti na mesto. Gdje si, Snopi? Sedi ovde, Čorbice, evo ja ću ovde. Opa, dobi ja ružu i evo to mi se još nije desilo. Nije, nego je mislio da je Jelena možda tu, pa... Znam se, pa... A dobro. Pa da iskoristimo i ružicu. Kako ste, braćo? Dobro jutro, srećan 8. mart. Ti u svom stilu upadaš. Možeš, evo, obrati se ovaj... Srećan 8. mart svim ženama, moje mami Jadranki, sestri Ljubici, Kevo, brzo oporavak želim. Suzi, srećan 8. mart i tako. Šta je s Kevom? Pa to je Keva... Jedna moja druga kjela. A, je rekao. Gdje jaš je boješ uživ? Rekao da nješ. Evo, dragi gledalci, stigo je i Čorba direktno ovde ovako iznenadio nas je. Evo, nismo ni dobili info da će doleti. Je. Imam info da ti... Trebao je da dođe u 10, došao je ranije i vidiš kao... 5 do 10 je ovo. Jer ovo red niko je dolazi na vreme. Ti si ko švajcarski sir, što bi rekao. Da, navijam se 10 minuta ranije. Pa da, svaka ti čast, ovo je tako se dolazi, svaka čast na manirima. Što si nam doneo ružu. Samo Filip i ja nismo doneli nikome ništa. E, pa ja sam očekivao da će ti bi ovako koleginica ujutru, nego mnogo ih imate, pa da je toliko ružu. Ne, pa nema ih danas mnogo smeri, da smo znali, Filipe. E, jevi. Nema vese. Imamo ovde ovo, mislim, možemo sad da se izvadimo pred kraj. Pa da. Kad otvorimo ono. Pa da otvorimo. Da, oni su dobili poklon da poklone devojkama. Mi smo dobili poklon da podelimo. Toliko ih poznaje njihova podrška da su znali da oni nema šance da se sete sami. Nevratno, ovdje imam baš dosta ruža ovih plavih. Da, viš kao, ali to su prave ruže. Mi smo čokolade dobili. Oni su dobili čokolade da, evo ove... Znači, mi smo dobili poklone da podelimo za 8. mart ženama. A znaš kako kažu, poklon se ne poklanja. Ali... Pa danas je 8. mart, pa mogu da proslede žena, mislim da će da se stolerišati to. Evo, Čorbice, brate. O, Boki, hvala, brate. Hoćeš i torte, malo cheesecake. Samo vidiš Boru i Filipa ispred, tamo stavili popus akcija 1+1 čokolada. Evo, rekao, ne, ti si rekla da se poklon ne poklanja, mi ćemo da prodamo Boru. Prodajte devojkama. A? Kompenzacija ću šta je? A šta je ovoliko poklona za Boru i za Filipa čovječa? Nemo, to je milično vrijeme. E, ali čekaj. Milično, da. Dobili smo i cheesecake, ostalo je samo još jedno parče, eto. Ne mogu, hvala vam. Hvala kogod je posao, zasladila se... Čitavo okruženje se zasladio naše. Reci ti nama, Čorba, odakle dolaziš, šta ćeš pevati, šanice. Odakle dolaziš, kako si, šta radiš, čime se baviš? Čime se bavim? Ovih dana sam u priči Gastro Hood. Radili smo predpremijeru pre 2 dana i još jednu predpremijeru pre 1 dan. Trebali smo da idemo na Kopaonik, stigli smo do Smedereva, krenulo je da pada sneg i onda smo otkazali. Ja se izvinjavam ljudima koji su rezervisali, čekali da stignemo. Molim? Stvarno to pisne i nam. Da. Znači morali ste da se vratite nazad. Da, i ja se izvinjavam i restoranu Berg, mislim, to je u sklopu, mislim, uvek se to dešava. Viša sila je bih. Viša sila i kažu da je to normalno kad je Kopaonik u pitanju da se stvari tako otkazuju, ali smo obećali da ćemo sledećeg meseca kad se malo situacija slegne, da idemo tamo. Reci mi, prvo da te pitam, koji devojci si danas poželao 8. marta? Sem, eto, da li postoji? Pa, znaš kako, poželao sam mami, sestri i tebi. I meni. Da. To je to, mislim, jutro je još, tako da ćemo da polako biće. Tako da, vidjet ćemo. Mislim, tvoj nadimak sam kaže Čorba, ti nemaš problema da zamrsiš Čorbu gde god ode, počeo od realitija pa do spolja. Pratiš sad ovo, od kad si izašao, ili pratiš ovo ili ne? Pa uglavnom samo kad kenjam, brate. Bože, gospode. Ja već zamišljam Boru, Filipa i Čorbu. Da me potera malo i to. Kako drže onu školu njihovu čuvenu što će otvoriti za reality. Imamo nešto u planu. Mogu misliti šta ćete vi učiti te ljude. Koji budu bili potreni, bit će obavešteni. Tako da nemojte ništa se brinete. A šta kao edukacija, kako treba se ponašati u realitiju? Ti si doktor. Pa dobro, mislim. Teški DRMR.
Pa ne, pojma. I Filip i Bora nisu loši, ne mogu da grešim dušu, brate. Ne, bit će to, mislim, jako zanimljiva priča. Svakako, na nekim seminarima bit ćeš poznan da im držiš seminar od 45 minuta. Ko je samo smislio to mogu da... Pa Filipova ideja je bila, pa sad to mi to razvijamo. Spontano se to desilo. To ima perspektive, Burazdaro, verujem, jer danas omladina toliko želi da bude deo realitija, toliko gledaju realiti, toliko su fascinirani realitijem, tako da i ovi novi realiti možemo da vidimo da su ljudi edukovani što tiče prošlog i da su sad pobedili, znači, u svim sverama. Pa meni je zato i palo na pamet, pogotovo kad sam gledao ove Borine svađe s Necom. Kad sam čuo da je Neca valjda držao neku fan stranicu, jer sam pogrešno to... Da, Bora i Milica. Znači, držao to i ušao i onda njih nešto... Znači, nevjerovatno. E, zbog tih nekih stvari sam ja rešio za ove ljude, pošto mi je bila Nevena... Nevena, ona crna devojka što je bila u zadruzi, kratko. Znaš Nevena, Brilica. Znam, psihijatar. Psihijatar, da. Bila je tu, ona nije znala ni kako se pereveš. Ni kad se ovo, ni kad se ono. Razumeš, ništa nije znala, totalno dezinformisana. I je rekao, daj bre, napravimo Boru Reality Akademiju da ljudi, znaš, barem nešto imaju predznanje. To je dobra ideja, brate, već sad meni pada na pamet koliko bi tu predmet u školi i realitija bilo. Pa sve smo svi se. Koliko bi kandidata bilo? Šta bi ti predavao njima? Misli, kao predavao seminar, čega bi im držao seminar? Kako da prežive sa Soma Dinara? Kako da prežive sa Soma Dinara i kako uz pomoć vunih čarapa da osvoje sve devojke? Eto. Vune je dobro, znači Vune je, to je kao... Čovjek iz naroda, kako osvaja devojke, ne mora da budeš šmejker. Znači, polu stilista, polu prehrambeni menadžment. On ih prvo nahrani, pa ih šarmira i na kraju im se... Sarmira. Sarmira. Sa onda ih sarmira. Da, recimo, koliko si imao veza u realitiju? 5-6? Pa, 5-6, ne mogu baš da se setim. Pa, bilo je dosta. Bilo je dosta. Ima, za izvoz, za uvoz. Ima uvoz. Bilo je, stvarno je bilo. Bilo je. Reci mi sad, kad se ovdje si trebao da dođeš nakon izlaska iz realitija, ali eto, bio si sprečen. Kako ti je bilo ući, mjesec dana si bio? Da. Kakav je osjećaj ući na mjesec dana u odnosu na onih 10 mjeseci na koji si bio? Neverovatno dobar, jer ono, samim tim da znaš da će izađeš za mjesec dana, ništa te ne opterećuje, nemaš nikakvu frku. A najčešće što niko nije znao da sam na mjesec dana. Pa je bilo ono, aj ti meni mjesec dana peri veš, ja ću tebi sljedeći mjesec. Aj ti meni mjesec dana idi u prodavnicu, ja ću tebi sljedeći mjesec. I tako sam se izorganizovao super, nisam imao nikakvih problema, znao sam da izlazim za mjesec dana, nisam htio da pravim nikakve afere ovo, mislim afere su se same pravile, ali što se mene samog tiče, nisam htio da sad ulazim u neke, da ne zavodim devojke, da ih ne razočaram kad budem izašao, tako da sam vodio računa. Duša emotivna naša. Iskoristio si tih metar dana na najbolji mogući način. Molim vas, profesore. Iskoristio si tih metar dana, mjesec dana, najbolje mogući način. Da, bilo je okej, okay, bilo je okej, okay, družio sam se. Ne misliš možda da će kad oni budu izaći napolje da te Jure galo bi zajebosnio s tim, pa ja si ti prala, ti si da, ovo. Da, i on ja inače je već... baš vodio računa o tome, Čorba je baš onako poznat kako je baš računa. To zanimalo. Nego da smo osvrnuo neke ozbiljnije teme, mene zanima kakav je tvoj odnos sa Kristijanom. Pa nemam, mi u realnom svetu nemamo nikakav odnos, što se tiče... Šta se tu desilo? Pa ne znam šta se desilo, prosto... To sve zanima, evo, znali su ljudi da ti dolaziš, izviniš da ti prekidam, svi su me pitali... Nema problema, mislim, mi smo drugari. Pitaj Čorbu, mislim, pitaj Čorbu šta je sa Kristijanom, šta se tu desilo tačno, da čuli smo njegovu stranu priče, pa da čujemo... Pa ne znam sad koja je tu uopšte strana priče. Moja strana priče je da ono kad nas udario realan život i realan svet, da su se mnogi stvari promenile, ne samo u odnosu sa Kristijanom, nego sa mnogim reality igračima. Ali eto, mi smo bili najbolji drugari u realityu, kad smo došli u realan svet, to se nekako promenilo. I prosto smo se odvojili, nismo se čuli, jednom smo se čuli, u stvari nismo se ni jednom čuli. Nijednom se nismo čuli. Skog razloga? Pa ne znam iz kog razloga, nikad nisam zalazio u to, prosto sam vidio da to ne funkcioniše i da ne ide tokom kojim sam ja zamišljio da će da ide. I onda sam samo digao ruke i nastavio svoj život i to je to. Znači nije bilo neke svađe, nešto konflikta? Mislim, oni dan danas izvaja kad bi ušli opet u reality da bi vjerovatno opet bili dobri. Pa, eto... Poklapali ste se toliko kao da ste rođena braća. Pa da, dosta smo se dobro slagali u realityu i družili, živjeli zajedno i pravili akcije zajedno. Što se tiče reality, ja sam najbliže bio s njim. Mislim, da, upravo zato je čudno ljudima. Toliko ste bili bliski i šta je glavna razlika u spoljnom svetu zbog koje vi ne možete da funkcionište? Pa, ajde da samo doporedimo realan život i taj život realitija, da prosto mi smo tu i... Jel ti praviš razliku između međusobnih odnosa unutra i napolju ili gledaš to sve? Pa ja se ponašam isto, Burazdaro. Misliš, što se mene tiče, ja se ponašam isto, ali vidio sam da neki ljudi prosto mora da budu drugačiji unutra,
nisu ono što su napolju. I verovatno kad ih taj neki realan svet, mislim, utiče na mene svakako, kao i na sve nas, ali sam se trudio da budem isti kao i napolju, ali napolju kreću neke druge stvari, realne stvari, problemi, suočavamo se sa stvarima koje smo propustili u 10 meseci i onda prosto ide nekim drugim tokom, tako da ću ja da ostavim to da realan život nije mogao da se uporedi sa onim. Ste čestitali jednu drugom Novu godinu, te pitanje? Ne, nikad ništa. Pa dobro, nikad ništa. Mislim, meni to će ostati neka enigma. E, pa mislim, to mnogi ljudi zanima i svi su mislili da ćemo mi biti prijatelji i da ćemo nastaviti zajedno da i stvaramo i da budemo drugari i ovo, ali stvarno to se ništa od toga nije desilo. Jako čudno, mislim da do sad nije bila takva situacija da je neko toliko blizak. Samo novine da ne gricka. Šta da ne gricka? Novine. Ne, da, kad smo svi dotakli te teme, Kristina i Kristijan su jedan od retkih parova koji su eto i dan danas opstali. Nakon realitija, da li si verovao u njihovu vezu i to da će to... Pa, bro, svakim čast, ja sam čuo da je Kristina bila trudna, ne znam šta se posle desilo, imali su neki problem, nažalost. Želim im, eto, sreće da ponovo pokušaju, ako se toliko voli, što da ne. Nisam verovao, iskreno, ali svaka čast, mislim, to treba čovjek biti uporan i da radi na tome, da bi opstao na realitiju, pogotovo u situaciji kakve su oni imali. A u situaciji kakve si ti imao? Pa i kakve sam ja imao. Hoćeš da pričaš o tome ili ne? Pa, možda mi pitaš šta god želiš, ja nemam problema da odgovaram na tvoje pitanje. Pa da, s obzirom mislim da svi znaju i ti znaš da je meni Teodora drugarica, tako da to može možda Bora ili Filip da te ispitaju nešto o ili ja, eto, između ostalog. Da li se čujete sad kakvim se odnosima? Pa nisu, ne čujemo se. Što se tiče Teodora, misliš ili Maje? Teodora, ja imam za Maju. Filipa će više zanimati za Maju. Pa za Maju, meni je Maja, brate, ja Maju obožavam, Maja luda, brate. Gde god se pojavi napravi neko Ma da, tebra, ili... otišla u Egipat, napravila juče cirkus, tebra, sa kornicom. To ti kažem. Zanima me, u kakvim ste odnosima sad, se čujete, ste okej? Pa ona mi je nešto zamerila skoro bilo, ali znam da Cica neće nikada se naljuti na mene. Cica? Cica. Da se naljuti na mene, ono u fazonu da ne pričamo. Uvek mi ona zameri nešto zbog mog ponašanja, ali ja i Cica smo dobri drugari, bile kod mene na Kosovu, prošetali smo, bili smo tamo, vamo. Kako je prihvatila majka? Ali je upoznala Makevu? Stani, izvinite, pitanje, mama, tetka. Čekaj, znam da je otišao zbog tetke, ne, tako je rekao tako. Ja sam čuo s Takijem i kažem, Takijem je Maja na Kosovu. Tetku. Da, on će se dobići tetku. Jeste obišli tetku njenu? Jesmo. Šta kaže tetka? Pa ništa, tetka je bila super. Tebra, baš je bilo doba kad su jele pihtije, tad smo iscepali po 2-3 tanjira pihtije. I ono... Da. Kod tetke njene? Kod tetke njene. I posle ste otišli kod tebe? Da. I šta kaže mama Jadranka? Mama Jadranka gotivi Cicu puno, kaže Cicu ti si legenda, ti si super ovo, ono, družile se tako, malo blejele, časkale, sve je bilo super. Spavala je kod tebe u gostima bila? Da, spavala je kod mene. Jeli ste sepra, glavo, sepra, to je tradicija. Da, sepra, zakmo, mozak, jezik, obraze, sve smo pojeli. Obrazi su najbolji. Najbolji su. Da si naterao. Pa šta naterao, ona to voli? Ona je mene naterao, ali mi smo obišli celu Gračanicu, ulazimo u Sinjsku glavu, te bude. Pa daj, ne lopaj. Majke mi moje, brate. Pa nije 1. april, jebo to 8. marti. Ne, pa... Da li ste pokušali da obnovite vašu emotivnu vezu? Da, stavi tu pa ćeš na reklamama, sad moram da pričaš. Dobro, šta sam sad trebao da kažem? Da li ste pokušali da obnovite možda emotivnu vezu? Ne, nema potrebe za tim jer ćemo ovako kao prijatelji mnogo bolje biti jedan za drugog i da ćemo... Na šta smiješ, Milice? Ne, ozbiljno ti kažem, nema potrebe za tim jer teško je uspeti, a i mi smo bolji drugari nego što... Tebe, Taki, nije onih mjesec dana, on je bio u šoku zbog tvojeg ponašanja prema njoj, on je baš tad i gostao ovde kod nas. I nije te nešto, kažemo, ni pljuvao, ali nije ni lepe reči rekao, a nije ni ružne, nego bio je onako, kažemo, zgrambat. Ha, jebi ga. Jesi se upoznao na kraju sa Takijem, jesi se čuo? S Takijem sam se ja upoznao, znaš kad, bro, ne, posle, jesi se čuo? Nisam se čuo, u stvari, ne, nisam, ali sam bio tu dok je on pričao sa Majom, tako da me pozdravio sam ga. Sve je normalno. Ma da, mislim. Taki legenda, majka. Da, izgledali su se naši odnosi, nemoj da jedeš to! Ko je popularniji iz tvog ugla, šta misliš, Taki ili Maja? U narodu. U narodu? Pa ja mislim da je to, brate, mrtva trka, zato što... Egal su, tu su, brate. Tu su nego. Kad Taki dođe u emisiju, ti ne znaš koliko mi poruka. Nama se blokira telefon. Mi bukvalno ne možemo nikog dobiti. E, pa onda vi meni kažete ko je popularni, Milica ili Taki. Maja ili Taki, izvinite. Da, znam, u glavi ti neka Milica. Tako, zovite nas gledati, evo, Čorba je naš gost, ovdje ću danas nešto da nam spremam. Jedno čekamo da vidimo šta. Da pričat će nam i o njegovom projektu i o tome. Mi smo danas tebi spremili nešto, ako se sjećaš kad smo u zadruzi radili, dobit ćeš neke namirnice, freestylu, gde ćeš ti napraviti nešto za neki pola sata, šta ćeš moći da napraviš. Može, naravno, Boro, ali moraš da budeš pored mene kao nekada zajedno. Možete zajedno da jednu emisiju. Nemamo rernu, samo imamo...
tiganje. Ja bih voljela, iskreno, ja sam obožavala vašu emisiju. Sećam se kad se ja napravila onu tortu prelepu. Da vi tako vodite kao što ste tad vodili, da tako sedite ovde, posle naravno da se navesi i da vodite tu vašu tradicionalnu emisiju o kuvanju. Ja nisam gledao to nikad cijelo. Znam da je bilo nešto, vidio sam klipove, ali nikad nisam pogledao sve to. Mnogo su bili popularni, imali su... Evo, počnemo, što da ne, ja sam za. Čisto malo neki delić, eto, ko je zaboravio, ko nije gledao da... A samo biće, hoćemo te danas da bude koncept takav da ti i Milica birate od tih namirnica šta ima da izvlačite ili on šta ima od toga da napravi. Namirnice su tu spremne. Da. To je sve već izabrano, režija je izabrala sve. Iznećemo čorbi na astal i onda će on... I onda ćemo mi da, kao što smo u zadruzi vodili, mislim da to napravimo taj fazon da to ne da. Može. A to bi sve mogli da pripremimo. Da pripremimo i da se izdogovaramo, Milice... Da, mi možemo da idemo na treći deo Slonin Jad. Ima i treći, ako niste znali. Dok mi ovde to pripremimo, pa se vraćamo. Yeah! Da, mi smo ovde u pripremama, tako da ne zamerite ništa, uživo emisija ide punih 5 sati, čorba se... 5 sati? Da. Čorba se pripremio, šta to sve imaš u rukama, bre? Ovde imam, brate, mutilicu, da ga lepo mutimo, ovde imamo malan čekić, ovde imamo tanje, da možemo sve ovde lepo da stavimo i da napravimo, varimo. Tako je, evo, ovako, ljudi koji su pratili u prošloj sezoni, čorba, Matora i ja smo imali emisiju koja se zvala Praznik za stomak i koja je stvarno dostigla svoju gledanost i bila je krupna emisija svakog utorka pred žurku. Šta je ovo, brate? Gde smo imali preko 30, ako je čorba, koliko su... 36 ukupno. 36 epizoda, to je, da kažeš, tačno kažeš, jedna onako kažeš, to znaju da to iz režije bolje, neka oni kažu, jedna... Ja sam računao, znaš koliko pregleda ukupno sve to ima? Koliko je? 3,5 miliona. 3,5, to okej. Da nije okej, te bre, si lud. Da, i znam da vam je podrška često slala i kecelje, i majice, kecelje, i noževe. Da su ljudi obožavali to da gledaju i cenili su vaš trud i rad, jer je u periodu u kom bi zadrugari mi uglavnom spavali, vi ste radili na tome. Ja stvarno ne znam više, ja ne mogu ovako da radim. Jedna sezona, kaže, epizoda je 12 epizoda, ali koliko? 10 do 12, zavisi je mi. Da, znači u jednoj sezoni 3 sezone odradio. Da, brate. Mi smo svaki nedelj imali po jednu. Znači, okej, da ono, znači, mesečno imaš jednu, pa kao, znaš, sezona. Mi smo, brate, ispumpali 36. 36. Ispratite Gastro Hud i Praznik za stomak. E, pričat ćemo, dok ti budeš spremao čorba i o Gastro Hudu i gde si sve imao... Te prezentacije, premijere, kako se može nositi? Bolje Gastro Hud ili Gastro Wood? Gastro Wood. Pa Gastro Wood i Gastro Hud su jako povezani zato što mi idemo u šumu i kuvamo za decu iz šume. Tako da može Gastro Wood, Gastro Hud. E, vidiš, uvijek sam... Jel prva bila epizoda ono na Paliću, tako? Ne, na Paliću je bila četvrta. Četvrta? Da. Ti si bio na premijeri četvrte. Uje. Premijeru druge smo imali u Belinzoni. Treću smo radili, bio sam u realityu kad je izašla. Bili smo u Karlsruhe, Baden-Baden. A sad smo radili kod Dženke. Kod Dženke, da, bio sam i tu. Ja mislim da vas dvoje možete da zauzmete pozicije dok mi vidimo gde je naš dragi kolega Savin. Bulverin. I šta radi. Okej, ja ću sad, ljudi, imam ovde namirnice, ne znam da ste snimili šta je ekipica ovde. To ćemo sve poslati, samo da ti pišu šta ćemo. Samo da čujemo Savina. Okej, Savine, da li ste na liniji Savine? Savine! Da li se čujemo? Evo ga, ljak se. Kako ste, dragi moji? Eto, opet ovo drugo uključenje, kao što smo obećali ceo današnji dan. A nadam se, mesec i godina bit će posvećen ženama na onaj pravi način. Da vam kažemo par, naravno, informacija, par godina. Ako ih zapamtite, zapamtite. Ako ih ne zapamtite, ništa strašno. Bitna je pažnja. Sam dan žena od 1909. je bio onaj prvi protest, veliki, odnosno demonstracije, kada su u Americi, nakon te nesreće u fabrici tekstila, ljudi izašli na ulice i protestovali za veća prava, kako pravna, tako socijalna, naravno prava žena, da budu naravno jednako plaćene kao i muškarci, da imaju pravo glasa. Eto, dan danas ta borba i dalje traje. Nažalost, moje neko mišljenje, ja ću ga reći, danas treba biti iskren, jeste da je to neko prvobitna ta neka misao bila sjajna ideja i odlična i tako i treba da bude, ali da je to danas nešto prešlo
i malo zastranilo. Sve više žena žele da budu muškarci i sve više samim tim muškaraca ide ka tome da budu žene. Same žene treba da budu jake, ali jaka i samostalna žena ne bi trebalo da idu jedna uz drugu, odnosno da bude u istoj rečenici. Jaka žena je ona koja drži do sebe, koja voli svoje i ceni i poštoje i takva treba i da bude. Da bude majka, pre svega, i najteži i najveći zadatak bilo koje žene jeste porodica, odnosno zdrava porodica, zdrava umetnica, zdrava porodica, da oporodimo i sa tim. Da ne bi više, jel tako, na ovu temu govorio, to je neko moje mišljenje, kažem, svi imamo pravo na različito mišljenje, želeo bih da spomenem jednog divnog čoveka koji je na današnji dan rođen, a to je Sergej Ćetković, prva javna ličnost i osoba koju sam zatražio da se slikamo zajedno. Jako volim, cenim i poštujem njegov rad. Moj omiljeni, može se reći, domaći pevač, omiljena pesma njegova, ima ih više, naravno, a eto, malo ćemo i o njegove karijeri. On je rođen 76. godine, na današnji dan. Vatrena srca, njegova prva grupa, gde je bio klavijaturista. I... Hoćemo, evo, posjećemo. Samo da završim ja malo, evo, misao. Ne, jel može? Sećam, evo, evo, prijatelj, svećan dan žena. Hvala, hvala. Hvala i vama da ste živi i zdravi, ali eto, što kaže, teško je život. Nemamo pare, ja sam stara baba, 73 godine i nemamo čega da živim. Strašno. Svaka vam čast da vam kažem, ja, vi izgledate odlično za 73 godine, dobro se držite. Mi vam želimo sve najbolje i da ne bude samo danas da vam čestitaju, nego svakog dana. Hvala, hvala da ste živi i zdravi, ali vam kažem, jako teško sam bolesna, bila sam i u bolnicu i nemam ni penziju, nemam ni socijalno, nemam ništa, ne znam kako ću da živim. Nadamo se da ćemo današnjeg dana da se to promeni. Nadam se da će, jer vam kupuju proizvode. I deda je isto bolestan, i ja bolestan, ja ne znam kako da živimo. Teško je sad ovaj život, teško. Evo, oba dvoje smo stari. Da završimo sa uključenjem i popričat ćemo najiskrenije o svemu tome sa vama. Samo da završim isto, da ne bih zaboravio ovo, ako nije problem. Hvala vam, pa ćemo se vratiti, evo, provit ćemo malo ovuda. Jeste. Zdravlje pre svega. Tako je. Zdravlje i ljubav pre svega. Eto, čuli ste, nadam se da će to da se promeni, da će biti bolje i njoj i njenom mužu. Da završim samo misao za Sergeja Ćetkovića, odnosno danas, jel te, na današnji dan je rođen, a mi smo, ćao momci, pozdrav. Savine! Kupite nešto dragim ženskim osobama. Izvolite, kolega. Ajde, pite te prodavačice, da li muškarci kupuju ruže, kako je bilo lupan pre 10 godina, da li je sad bolje ili gora situacija, kapiraš? Šta se dešava? Hoću svakako, hteo sam samo da završim misao, ovo je bilo malo onako propratno. Kažem, moja je omiljena pesma, verujem i mnogih sati, dana i godine. 2000. godine izašla, pa 2002. godine Budi mi voda, 2007. Pola moga sveta. To su neke od najlepših pesama koje su ikad smišljene i otpevane. Tako da evo vam prilikom pozdravljeno velikog čoveka koji je svoj život posvetio ljubavi i ljubavi prema jednoj ženi. I na tome mu svaka čast. Mi ćemo naravno sada prići da pitamo da li... Dobro jutro. Idemo na neko drugo jutro, a? Ajmo na neko drugo jutro, evo da ovde ćemo. Šta mu rekao? Dobro jutro, kako ste? Srećan vam ovaj vaš dan žena. Hvala, hvala. Evo, jedno pitanjce. Prvo, da li ljudi kupuju, kakva je razlika sada i pre 10 godina? Da li muškarci prilaze više ili žene? Prilaze i muškarci i žene, isto. Dakle, dobro da je jedni drugi ili sebe? Jeste, ili sami sebe, da bome. Izašla sam, kupila sam ruži i jao, što mi je neko poklonio. A ne, žene kupuju opet drugim ženama. Ali kupuju muškarci, jer ste svi ispoštovali žene. Koliko je muškarac, evo recimo, jutro sprišlo i šta mislite koliko će ih biti danas i da li je popularno da momci kupuju svojim dragim osobama? Kako da ne, kupuje se. Biće lep dan, nadam se, dobro je da ne pada ništa. Da možemo da opet nešto odradimo. Uložili smo u robu dosta, tako da bi trebalo da bude. Evo, ja bih uzeo jednu ružu, ako nije problem. Evo, koja je vama najlepša? Ajde, uzmi koju hoćeš. Evo, izaberite vi. Najbolje vi da izaberete.
E, to, koliko je ta ruža? E, ovo je poklon. A ne, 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 ne morate mi reći koliko je. Ne, molim vas. Pa 200 dinara. 200 dinara, evo ovako ćemo. Samo sekund, ovako da se ne vidi novac na kameri, to nije bitno. Evo ovako ćemo, ja sam to želeo da uradim. Evo, izvolite. Tako, vi ćete meni sad dati tu ružicu. I on će da vrati. A ja ću vama onda ovako čestitati 8. mart. Ja. E, tako. Da ste mi živi, zdravi, veliki porasi, da provate ovo danas, da vas služi zdravlje u toku cele godine života, ne samo danas da vas lepo obradujem. Uzmi joj broj, brate! Uživajte, hvala. Cipela, da. Znaš šta mene zanima, brate? Hteo sam... Znaš šta me zanima? Kako si ti, bre, svako večer, bre, s nekom drugom, vi kako, bre, koje fore imaš, mislim? Ne znaš šta da kažem, kolega, na to. Ti postiš veliki post od septembra. Lutam. A lutam, lutam, ovaj, lutam se, gradom, brate, lutam zemljom, kao što možda primetite. Malo fora, mora se ubaciti. Pa ne, nemaš, ne, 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 naravno, pa i treba da bude malo zanimljivo. Kažem opet, pa, ima dosta, kao što možda vidite, ljudi koji prodaju cveće ovog jutra. Nadamo se da će muškarci, momci, izaći iz kuća, ako već to nisu radili juče i pripremili nešto za svoje drage ženske osobe. A ako nisu, nek izađu danas, naravno, i nek to učine i nek ih obraduju. Nije strašno i nije teško biti fin. Sitnice život znače. Charlie Sheen, je smiješ da pitaš onog like što te oladio malo pre opet? Pa nećemo, nećemo, nekada, nekada, nema veze. Je smiješ da staneš pored njega i da odigraš kontratverk? A, ne, to ćemo u petak. Evo, obećavam. Debra, 100% nema nikakvo. Da napravimo malo, da se ljudi užele, znaš. Da ne izližemo. Kako? Nisam te čuo. Nisam vas čuo. Pa nisam ja tebe čuo. A dok se mi čujemo, čujemo se kasnije. Hvala ti. E, ajde, čujemo se kasnije. Budite mi dobri, pozdrav za sve u studiju. Ajde, brate. Ajde. E, a mi se vraćamo sad na Čorbu i Boru. Boro, preuzmi ono vaše, ajde ja da vidim kako je to bilo u Zadrstvu. Aha, pošto imamo, dobro, ne vezimo moj akvarijum ovdje. Evo, počet ćemo ovako, ali sad ovdje malo drugačija neka priča i drugačije se zove ova naša rubrika ovako. Dobro dan i dobrodošli, dragi naši gledoci kraj malih ekrana. Sa vama je Čorba, kuvar koji je spremio nešto novo za vas. Vi gledate jutarnji program Ne gledam ti ja to i ne kuvam ti ja to. Ako se setite i onih dana u Zadruzi kada smo vodili emisiju, punih 36 emisija svakog utorka pred žurku u prazniku za stomak Čorba, Matora i ja smo imali mnogo, mnogo šta da vam pokažemo i mnogo, neki su čak i pravili recepte i napisali su svesko, tako, knjigu su napravili. Tako, Čorba, dobar dan i dobrodošao nam i možete nam reći šta ćeš nam spremati danas. Dobar dan, Boro, dobar dan svi gledocima, dobar dan Red Televiziji. Kao što je Bore rekao, imali smo našu emisiju prošle godine u realitiju, na kojoj smo bili jako ponosni i puno toga smo uspjeli da napravimo. Od svih onih stvari koje smo imali u realitiju nije bilo lako, ali smo i takako pokazali da možemo i od toga. Danas smo imali ponovo izazov da ljudi iz studija, ekipica koja vodi Ne gledam ti ja to, uzmu namirnice random onako po njihovom izboru i oni su sad stavili ovo što su oni sad tu na. I ja ću od ovoga da napravim glavno jelo i predjelo, Boro. Evo, znači, reći... glavno i predjelo? Da. I to će da ti bude za manje od nekih 45 minuta, siguran sam, gotovo. Da, pola sata najviše. Ako ne računamo ovo što priča, da mu ne oduzima mnogo vremena, ali nama će Čorba kaže šta ćeš nam spremati i koliko nam novca treba za to predjelo i za glavno jelo. Kreni od predjela, šta je? Znaš kako, ja, Boro, sad, na primjer, išao bi drugim tokom, ja sad ne bi rekao šta spremam, nego bi ja spremio pa bi njima objasnio šta sam spremio. A ne, treba puno pare, ovdje imamo bajat hleb, ovdje imamo dva pileća filea, dva paradajza, par krompira, malo slanine, malo začina, ovdje nekog džema, sira, pavlaki, to je to. Koji ćemo se kuhinji sada posvetiti? Da li mediteranskoj? Pa znaš kako, bit će mediteranska, bit će malo italijanski neki fazno, pošto će imati tu malo origana, malo tih začina suvi koje ste isto tako doneli, malo slanine, suve pančete, tako da će biti malo mediteranski fazon. Ili ti Italija, Italiano d'Asa. Da li je taj recept koji ćeš ti sad nama ovdje spremiti, tvoj autorski recept ili neki već koji postoji, da li si ga negdje spremao, ne može odbaciti u gastrohu tvoju emisiju? Ne, ovo nisam spremao, ovo ću prepisati receptu Ne gledam ti ja to. Ovo će biti jelo koje ćemo sad da ga patentiramo, Ne gledam ti ja to, dva nova jela danas. I to koje ćeš ti kasnije reći našim gledacima kako si to spremio i šta sve to ide. Mislim, oni neka gledaju, a ti ćeš to, eto, polako, nam naravno, da spremaš. Naravno.
Eto, ljudi, sa nama je čorba. Danas, misli, ne kuvam ti ja to u našoj rubrici. Evo to, drugi put. Evo, danas je prvi profesionalni kuvar došao ovde malo da nam pokaže nešto šta on ume i šta zna. Kojim će nam to brzinom uspremiti, a da izgleda fenomenalno lepo i dobro. Čorba, izvoli. Mislim da je to malo teže, možda se vidi, ali... Gastro Hood, braćo. Premijera, pete epizode, večeras u 8 sati na Geto Čorba YouTube kanalu. Naše najveće ostvarenje do sada, o tome ćemo pričati malo kasnije. Pričat ćemo u toku, eto, spremanja. Može, naravno, može, naravno. Da počneš, evo, Čorba će krenuti sad. E, Boro, možeš samo da kažeš kako se ovo pali, brate? Pljas, pljas. Evo, s ove strane, koju ćeš da ti upalim, ovu veću ili? Može veća prvo. Idemo, veća se prvo pali. Dobro. Dobro, može veća. Evo, na deveci je. Upaljena to. Šta radiš sad, eto, možda nam kažeš? Evo, ja sam upravo sad došao do ideje da uzem kalup da napravim od ovog od origana, što sam našao ovde, u stvari biber. Ti si sada nešto... Da. Ti si uzao od... Pogledajte, poklopac od začina, on je oblikovao šta? Hlebić? Da, hlebić, to ćemo da napravimo brusketa od toga. Brusketi od... To nije od korice, nego od ovoga, kako se to kaže, zove? Od ovoga, kako se zove ovo, čorba? Ko je, brate moj? Ovo. Hleb, a sredina misliš? Da. Pa ne znam, hleb, brate. Kako možeš hleb da se zove drugačije? Znači, nije korica, nego sredina. Da. Dobro. Evo, pogledajte kako se... Eto, eto, to je to kad je neko kreativan iz ničega i od manje i nedovoljno, da kažemo, alata, on napravi, evo, od poklopca za biber, napravio je kalup. Da, pa to sam u trenutku, Boro, razmišljao kako ću i šta ću i onda sam našao tu mogućnost da to ja sad na ovaj način iskoristim. I kad uradiš to, koji ti je sljedeći korak kad napraviš te kalupe? Koliko osoba imamo ovde u studiju? Pa Milica posti, pa tako da... Aha, Milica posti, pa dobro, Milici ćemo nešto poslovno napravimo. Da, eto, čisto da znaš da... Evo, za Milicu idu posni brusketi. Odlično. E, tako. Mi smo sad ovako napravili kalup, ja ću uzeti malo samo ulja da podmažem ovo. Nećemo preterivati. Koliko je bitno ulje staviti kad se brusketi prave? Pa malo samo da podmažemo, Boro, znaš da mi smo imali fazno kuvanje da to bude zdravo, da ne preterujemo sa, jel ovo najjače jeste, da ne preterujemo sa uljem, ali ponovo je ponekad i neophodno imati ulja. Da. Filipe, gledaj, nauči, brate, gledaj, ja sam dosta naučio dok je čorba spremao kod nas, eto, kažemo, u misiji kod nas, u našoj zajedničkoj emisiji. E, Boro, ako mi dozvoljaš, te prekinem samo na sekund. Kad sam bio na Paliću, kad je imao čorba premijeru četvrte epizode, napravio neku paštetu. Od svinjske budkice i pečene jabuke. Kako? Svinjska budkica i pečena jabuka. Ja boju paštetu u životu nisam jeo. A nisi ti do riblju paštetu koju je spremio, prosto Svetog Nikole, od ribe koju je njegov otac poslao, da on je napravio fenomenalno, da kažemo, paštetu, gdje smo, eto, od kojom brzinom se ona pojela. Ja ne mogu da verujem. Da, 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 to je bilo od kuvanog skobalja. Pozdrav za mog tatu ribolovca, inače jedan od boljih ribolovaca rečne i morske ribe, tako da... Šta sad radiš, čorba? E, ništa, da samo odvojim listove slanine. Sad ću da isečem ja i ovaj paradajz, da to sve spremimo. Ovo kad se zapeče, to ćemo da malo... To ćemo da... E, ovaj nož je tup, Boro. Šta ćemo sa tupim nožem? Kako je tup? Tup do jaja, brate. Filip ga je pa, Filip ga je tup jaja. Znao da oštri ga malo. Milice, bazi samo. Čekaj, znači ti sad oštriš nož. Čorba, ti nedostala vođenje emisije s Borom. Ja sam se uvijek pitala u kakvim se vi sad odnosima i zašto niste nastavili to zajedno da radite? Pa kao što sam malo prepričao, da mi smo imali velike želje i ambicije da to zajedno radimo, ali kad smo izašli iz realitija, prosto nije bilo onako kao što smo planirali. Ja sam onda krenuo da to sam radim na neki svoj način, kako sam imao od mogućnosti uslova. Tako da, eto, to se tako ispostavilo. Bora je otišao na drugu stranu, Matora ušla u reality. Ali on te je često zvao, mislim. Ja to sad ono pričam. Ne znam što... Baš vam je to super išao i volim da... Mislim da vole i gledaoci zajedno da vas gledaju. Pa znam, ali znaš kako, ja sam dao sve od sebe, krenuo, oni su nekim drugim putem krenuli, završavali neke druge obaveze, kao što znaš, Bor imao i puno problema nakon realitija, tako da jebi ga vreme prolazilo, a ja nisam imao vremena puno da čekam, morao sam nešto da radim. On je krenuo svojim ti neki tokom, ja što svojim, ja sam sad ovde, on radi svoju tu emisiju, mogu kažem da je odlična emisija, to možda vam kažeš, kakvi su bili utisci posle emisije na Kosovu kad si snimao u Šilovu sa Vaj Vajem, eto, ispred crkve. Koja je ova crkva bila? Crkva Svetog Marka, jako dobro. Vaj Vaj je došao na Kosovo. Dečko je, ono, bili smo u kafiću, smo se slučajno sreli. On kaže, ja bih mnogo volao da budem gost u emisiji Gastro Hood. Ja sam pitao ovako, dečko, jesi ti siguran da bi volao? Kaže, da, spremi se, za dva dana idemo. Dečko se spremi i otišli smo na Kosovo. Što ga nisi doveo sad ovde da nama kaže, vaj?
Pa dobro, da ste mi možda obavestili, ja bi njega zvao, da mislim da on danas ima neke obaveze. Doći će, mislim, i on će uskoro biti naši gosti, tako da. Čorba, šta se dešava? Koliko vremena je potrebno da se naprave ove brusketi? Koliko treba oni da se isprže i ispeku? Pa zavisi, Boro, nećemo puno da forsiramo, ja ću samo malo da začinim, pošto je pančeta i onako slana, nećemo da forsiramo. Ne treba puno, to čisto... Sad se stavi malo soli? Malo soli, malo bibera. Dobro, i na... Viš kako njemu to padne na pamet. Za Milicu idemo posni, smo rekli posni za Milicu. Ja mogu ja još da te ispitujem dok ti to... Mene, naravno, sada ne zvoli. Da, ostao si mi dužan, mislim, ne samo meni i gledocima, da odgovoriš kratko na tvoj odnos sa Teodorom. Kad je prestao, kako se to završilo i zašto? Pa nije, Milica, mislim da malo kasniš. Već sam ja gostovao po televizijama i pričali smo o tome. Nisi kod nas. Molim? Nisi kod nas. Pa da, ali što se tiče gledoca, oni znaju. Ali ne veze, pitaj me konkretno šta te zanima. Pa da, pitaju... Sad da ti ne čitam poruke, ajde, pročitat ću. Dobro, možeš ovako okvirno, ne moraš da... Pa da, pitaj uglavnom u kakvim si odnosima, da li se kaješ što ste raskinuli... Pa sve onako kako treba da bude, jebi ga. Mislim, što bi se kajao, uvek bude onako kako treba da bude i pomiriš se s tim da bude onako kako treba da bude. Sad da gledamo, Čorba, šta se sada dešava, ti si izvadio, evo, vidimo, nastavit ću sve to da pričaš, eto, samo dovedemo naše gledalce za brusketu, ću smanjiš vatru malo i... Evo, to je sve okej. Dobro. Idemo dalje, Boro. Isecko si, vidimo, krastavac. Da. Šta sad uzmeš si slaninicu? Slaninicu malo da to sad propržimo ovde. Treba će nam. Odlično, evo vidimo, možemo da vidimo. Isto to je na onom starom ulju, tako što je samo podmazano. Da, ja sam to obrisao, ali pošto znamo da slanina ima svoju masnoću, tako da nećemo puno da forsiramo ulje sad u ovom trenutku. Tako da, Milice, što se tiče toga, uvek bude onako kako treba da bude, tako i kako treba da bude sada. I sve okej. Imaš još neko pitanje, Milica, dok ja to... Imam, ajde, onda završite vi sa vašim kuvanjem, vidim da... Slaninica se sad onako malo se iskupila, onako kako treba da izgleda, hrskavo, lepo. Evo, malo nam se ovde i dimi, to tako i treba da bude. Da. Kažeš, brusketi će da budu i jedni će da budu posti, drugi neće biti, jel tako? Da, pa napravit ćemo posti za Milicu, a napravit ćemo ove za... za vas koji ne postite. Šta misliš da si ostao još u zadruzi duže? Da li bi se na kraju smuvao sa Majom? Ne. A koje devojke je bacilo onako oko da tebe najviše tokom tog boravka u petu? Šta znam, ja sam sa svim devojkama bio dobar, onako prijateljski nastrojen. Nisam nešto sad tu hteo da komplikujem i sebi i njima. Pa ne znam, to možda ti meni možda kažeš koje je bacilo oko. A koje se tebi, evo reci koje se tebi dopala, pošto si diplomatski odgovorio na ovo prethodno pitanje. Koja se tebi onako najviše dopala? Meni koja se najviše dopala? Pa, šta znam. Sandra Rešić. Da. Jesi dobro ili onda si ima sa njom? Je li ovo bilo diplomatski? Pratiš sad zadrugo, znaš šta se dešava? Ne, ne, stvarno ne pratim. Znaš da su Alex i Dejan u vezi? Ne, zašto sam ja pozvan u ovu emisiju, ne gledam ti ja to s razlogom, ne bez razloga. Izvini, ponovo niste te čuo. Znaš da su Alex i Dejan u vezi? E, to znam, te aktualne stvari koje ne možeš da izbegneš. Koje su po novinama, televiziji i na Instagramu kad god uđeš, to da, ali sad ovako da ja lično uključim, da gledam, stvarno nemam vremena jer puno putujemo, radimo, imamo ta gostovanje i snimanje po restoranima, tako da... Znaš da je Tara diskvalifikovan? Ko? Tara. Kad bre? Sinoć, pek sinoć. Majke ti. Da, da, da. Alo, Tara! Tara! Javi mi se, Tara, javi mi se. Nisam znao svega mi, brate. Eto, vidiš. Alo, Tara, te fan grupe, ovo ono, Tarine, obavestite Taru da mi se javi odmah. Eto, kad si rekao gostovanje... Šta ćeš reći? Idemo na ručak da izvedem mog brata. Ne, ovo je zašto je diskvalifikovana, ništa novo, mislim, nisam se nešto iznenadio. Da, očekivano je možda bilo to zbog Nenada Aleksića Ša, eto, njegove krivoj. Viš ti kako je ona pustila tu svoju masnoću, ta slaninica? Da, ona je dobra, ovdje nemamo kantu za smeće, ali nema veze, ja ću sad da se snađem i za to. Evo ovako. E, kad kažeš eto, gostovanje po tim restoranima, možeš nam objasniti koji je se cilj tim restoranima? Šta je bitno da se tu ispromoviše emisija i da se i ta hrana koju spremaš u restoranu i kakav je koncept celo? Imamo dve opcije. Imamo opcije da nas restorani zovu mene lično kao kuvar i kao gastro hud kuvanje. Gde mi radimo premijeru epizode ili predpremijeru. Kad treba da izađe epizoda, radimo predpremijeru i onda mi to gledamo. I posle gledanja ljudi imaju priliku da probaju hranu koju smo mi kuvali u emisiji. I to smo radili i dosta smo sad i obišli restorana. A imamo i opciju gde restorani zovu mene, čisto kao kuvara gastrohuda, da samo kuvam bez emisije. Tako da imamo
te dve opcije, Boru. Inače, do sad smo bili u dosta restorana, pozdrav za sve restorane koji su nas zvali. Zakazali smo turneju, idemo u Kambođu, poslije idemo u Švajcarsku, Göteborg i bit će sve super. Baš sam zadovoljan kako za sad funkcioniše. Šta radiš sad? Bačiš i ovdje vidim Paradajz, prvi put vidim da se Paradajz peče. Da, stavio sam malo senfa da nam to bude malo pikantnije. Neću da preterujem. Idemo, poslije ću morati da očistimo tiganj ili ćemo drugi tiganj za Milicu, pošto ona... Ajme upali ovaj da odmah za Milicu sprejim. Da vi možda cepate predjelo dok bude glavno jelo. Možemo, evo. Mislim da je to ova od... Trebalo bi... Jeste, evo. Ubatili su, znači, Paradajz, sada ti pečeš ga, tako? Da. Stavljaš malo sol preko. Malo soli preko. I zbog čega se on peče, ne ostaje njegov... Pa, ima totalno drugačiji ukus, bit će blaži, brusketi će biti topli, neće da imamo taj moment osvežavajuće hladnoće, ali ćemo sa krastavcem da imamo to. I krastavci, koliko bitan je da se pomeša sa, eto da kažemo, sa Paradajzom, to znamo svi... Pa sa Paradajzom, ajde, to više imate neki osvežavajući moment, a kad kombinujemo sa slaninom, to je baš onako balansiranje ukusa, pored toga što će biti malo pikantnije, imat ćemo i taj balans slanine i... Znači, brusketi će biti i sa slaninicom, Paradajzom i krastavcem? Da. I naravno začinu ga bacu još preko. I koliko je sad, eto, da li, kako bi možda nazvat te bruskete, koji imaju? Spremit ću ja to. Spremit ću ja to, eto da vidimo što kaže čorba, spremit će on to u našoj rubrici Ne kuvam ti ja to, jer ovdje niko od nas nije profesionalni kuvar, ne znam da si možda ispratio kada je Milica spremala Jelena pesmu. Jesam, Boro, sve sam ti ja to ispratio, kad je Milica spremala proju, kad je Jelena spremala omlet, ne znam šta si... Brolične omlete je spremala. Jasno. Jesi gledao kako sam spremao palačinke pohovane? Jesam, ja sam sve to ispratio, sve sam ja to ispratio. Pa pazi, ovo je sad, pazi, jesi vidio nekada, mi možda ne bi Paradajz tako isprežili, mi bi ga odmah nakon preko stavili, to bi drugačije to otvorili. Ne bi hleb, ovako mi je palo napravljeno da ga iseče. Mi da napraviš to, ajte, baš da vidimo. Ovo će ti biti predjelo, dok on bude spremao glavno jelo, vidjet ćemo kako će to čorba da nama servira. Eto, vidjet ćemo i kako će posto spremiti i da Milica to proba, ali evo vidim da ono... Ko je ovo isek ovako? On. Čime? Jer to žilijen, jednom objasniti. Ovo ti je naš žilijen, sečan. Nože. Gledaj, Filipe, bit će ti jako zanimljivo. Ovo ti je pravi 8-martovski doručak. I baš se osjeća na proleće. Kolesterolski rođendan. Jelena Pešić je svaki njen doručak i svaku hranu nazivala prolećna. Prolećna? Da. I koja je poenta proleća? Pa kaže prolećni doručak. Prolećni doručak, a? A ne veze s prolećom. A ono čvarci. Da. Kao vurma. Da. Eto, ja sam ti upalio ovo isto, da kažeš. Je, ovom... Ovo gori? Dobro, treba nam malo da se uključi i čofika, vidiš. Možeš da ugasi to za trenutak samo. E, sad ću ja da uzem da... Treba mi još jedna posudica. Šta ću da gostalo napravi, vrati? Baš me zanima. Ja, sad si uzao pavlake malo, tako? Da. I šta sad pavlaku stavljaš? Krastavac stavljaš u pavlaku, dodaješ sol. Malo origana. Malo origana. Evo, gledajte. I šta sad s njim radiš? Vidjeli ste sol, origano, pavlaka i krastavac svež. Da. I sjecka na žilijen, sve to lepo mutiti i... Ja ću morati ovako rukama, to je normalno. Da, wow. Vidite ovo kako izgleda. Beautiful, beautiful. Ovo mi je u... Kad se služi uglavnom brusketi? Kad se naručuje u restoranima? Pa uz vino, predjelo, uz neki aperitiv, dok ne bude glavno jelo. Uglavnom, eto, neko kaže da ću samo da jedem bruskete. Kako onda reaguju na to kuvari ili, na primjer, da kažemo... Ja volim osoblje. Pa kad nisi puno gladan, onda uzmeš bruskete. Može samo da kažeš ono kad to predjelo bruskete iće, da uzmeš može, i to je to. Može, i šta bi preporučio, koje bruskete uglavnom ljudi da naručuju, onda kaže da bude onako zanimljivo i da nešto... Ja volim sa sušenim paradajzom. Pa imaš tu razne recepte. Alo, najviše mrzim sušeni paradajz, kunim ti se. Nekako ga iscede, život mu iscede, brate. Pa ne znam što tako zove, nije sušen nego paradajz. Možda sklonimo, sad ćemo za Milicu i cepamo na glavno jelo. Da, ali ovo ćeš sada da posluži Đukića s ovim i da probamo... E, pa ne bi ja poslužio dok ne spremim za Milicu. Ajde, ajde, odlično. Može svi zajedno da... Može, samo skloni negde, ja ne znam kamera da li je snimila. Evo, da pokažemo kameru, još jednom da kažemo... Da, ja ću, Boki, ti priči. Ajde, ti molim te i pokaži ako kamera neka ispriča čorbak, šta je to? E, dok on to pokazuje, ja mogu da pričam. Znači imamo tu bruskete sa slaninom, sa paradajzom, sa pavlakom i krastavcima. I kako ćemo da im damo ime? Spremam ti ja to.
Spreman ti, ja to vidite, fenomenalno, to je jako, manje od 10 minuta je trebalo Čorbi da ovo spremi, jer smo više pričali nego što je radio. Tako da evo, vidjet ćemo sad kako će napraviti i za Milicu bruskete. Eto, super ideja za ovaj neku večeru romantičnu i vino i... Jok. Eto, za 8. mart večeras, da. Drugari gledalci, iznenadite svoju voljenu osobu i spremite ovo na najjednostavniji, lagani za način. Za Soma Kint. Ma i jeftinije, brate, to je mnogo, brate. Pa ovo ti mnogo jeftinije. Evo, koliko bi koštalo sad, na primjer, samo neko od brskete, ovako od brskete? Pa evo ti, ovo ti je hleb. Slanina, šta nemamo tu, brate, ni 100 grama slanine, to je tanko izrezana pančeta, imamo tu, nemamo ni pola krastaca, jedna trećina krastaca i pola paradajza i bajat hleba koji smo već platili. Tako da, 75 dinara košta se ukupno. 75 dinara, Filipe, ja gledam, ti gledaš ovo, jede ono tebe, jedeš ti to, ti bi ti sad to odmah probao, koliko ja vidim, a? Evo, sad ćemo i za Milicu i vi možete na predjelo, a slobodno ti, Boro, tamo dok spremam ja glavno jelo, pričat ću u kameru, ne moraš da budeš ovdje, možda doručkaš. Evo i Nada Topčegić nam čestita 8. mart i mi njoj čestitamo. O, teta Nado, živa bila vas, da se veselila. Živa i bila i došla nam više u emisiju. Evo, za Milicu idemo servis ovdje, za Milicu. Njoj ćemo da napravimo da to bude malo dinamičnije. Undertaker. A mi ćemo, eto, Filipe, što ti kažeš, da probamo to dok onda kad budemo prešli na glavno jelo. Čorba, evo sad onako dekoriše to na njegov način, kako on to zna i kako je radio u zadruzi, bacao semenke. Šta radiš sa čorba? Ništa, ovo serviram za Milicu na malo drugačiji način, da to bude malo zanimljivije. A znaš šta je bitno, čorba? E, brate moj. Umetnica mora biti zdrava, brate. Mora biti zdrava. Šta kažeš na tu pesmu? Biti zdrava. Bit. Pa šta? Pa mislim, kad underground ispliva, to tako izgleda. Kad underground uspe da osvoji ceo mainstream, devojka koja je, ono, svi znamo, Zemlja gruve i neke pesme, nije sad ona nešto bila aktuelna, ali to kad underground stegne zube, to tako izgleda, braću moja, biti zdrava, biti zdrava. I ja sam presrećan što se to desilo, majke mi. A ko je tajna zdrave kose? Tajna žumance. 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 E, ono sam htio još da kažem gledalcima, ko nas zove u narednih 5 minuta ne dobija ništa, tako da ajmo 011 063573 pozovite i nećete ništa dobiti. Hvala. Hvala puno. Evo vidimo sad čorba u ovom trenutku isto malo će da proprži paradajz. Spremit će... To je za Milicu. ...posni taj bruskete. Pa ćemo veći na glavno jelo. Čorba, šta se dešava, bre? Ništa, ovdje smo stavili malo, pošto Milica voli zdravu hranu, stavili smo seme bundeve i... Semeti. Jel nije zorično seme? Semeti krvamo. Semenkice. Semenkice. Znači, šta si stavio? Papriku? Pričaj nam. E, papriku nisam još stavio, ne znam da nije ljuta. Dobro, onda dok ti ne znaš, provariš da li paprika ljuta, nadam se da nećeš staviti tako liznutu. Ne, ali taj liznuti da... Idemo prosto na reklame pa se vraćamo u studiju. Ne, reklame, kad se vraćamo, za koliko se vraćamo, gotovo je ovo. Ne. Evo. Ništa, vidimo se posle reklama. To je to. Koliko treba reklame? Mora biti zdrava. Ma dva minuta. Do jaja, tamo onda vidimo servis, da se čekam servis iz ovo, a?
biti zdrava. Biti zdrava. Da, ja jedno čekam da probam ovo zdravo što je čorba napravio. I kako se brusketi moraju biti zdravi. Šta je to za Milicu? Šta si napravio, brate? Pošto Milica posti, ovdje imamo semenke bundeve i suncokreta sa paprikom, paradajzom i svežim krastacima. To će biti zdravo i posno za nju i možemo da krenemo na vaše predjelo, da vi to jedete dok ja krenem na glavno jelo. Slobodno vi uživajte, a prepustite meni da vodim program jer sam naučio to od Bore kako se radi. Ajde još jednom da ponovimo, znači danas je premijera, je li tako? Koje epizode po redu? Danas je premijera pete epizode, na pola smo sezone. Jako sam ponosan na celu našu organizaciju jer smo puno toga uspjeli da ostvarimo za samo 4 mjeseca i nastavljamo punim entuzijazmom, idemo, snimamo dalje. Nek se ljudi jave da predlože porodicu u regionu. Prelazimo sa Kosova, sad idemo malo Srbija, idemo Makedonija, idemo Bosna, idemo Hrvatska, idemo u Kambođu. Sljedeća epizoda snimanja u Kambođi, to će biti jedan specijal isto kuvanje na ulici za decu iz Kambođe. Tako da, braćo, pratite Gastro Hood i hvala na podršci i večeras premijera u... Da li se očekivao toliki odziv ljudi i da li se očekivao da ti ljudi izađu u susret što se tiče restorana, etno sela i tako dalje, ono sve što... Pa, to sve se nekako spontano desilo. Naš plan uopšte nije bio da mi gostujemo po restoranima. Mi smo izbacili epizodu, prvu epizodu, posle toga se dosta ljudi javilo iz dijaspore. Već na najavi druge epizode ljudi su nas iz Belinzone i Švajcarske zvali da radimo premijeru kod njih i da kuvamo za goste restorana. Kad su vidjeli to drugi restorani, onda je to krenulo svojim tokom. Onda smo bili, kao što sam rekao, gdje si ti bio, na Paličkom jezeru, gdje smo kuvali super jela. Sa Lepom Lukić. Ne, to je bilo, to je bilo pre mjesec dana. Ona je pričala da te je vidjela. Ne, to je bio koncert od Lepe Lukić. Da, to je drugi bio povod. Ovo je bio baš povod premijere naše emisije Gastro Hood, gdje je Filip bio. Uživali smo zajedno. Hvala što je bio i hvala ekipi koja je ispratila sve to. Đenka je imala oko 180 ljudi, izbacili smo 150 večera. Nevjerojatno puno ljudi, vidio si, brati, kako je bilo. Svak čas. Baš je veliki odaziv bio i baš sam ponosan na sve to. Pričamo još malo o Gastro Hoodu, a sad bi ja prvo poslužio Milicu. Ispratite kako treba biti zdrav. To, dok čorba donosi Milici... Izvolite. Hvala. Što vas dvojica ovdje da pređete? Kako ovo lepo izgleda, baš kao u restoranu. Ja ću sad... Nešto se ti ne sekirajte, bro. Režija, ako možete, ja sam na Viberu. Uči to jedan klip. Svaka čast. To je teaser za ovu čorbinu, novu epizodu, to je s premijeru. Pa ako možete to danas spremite i kad budete spremni da vam kažete. Da, evo ja ću se provam. Evo, izvolite, braćo, zovite me ako bude neki hitan problem. Tu sam ja, imate malo kafe po stolu, ja idem na glavno jelo. To da nam krene, da vidimo. Eto, sad će čorba, dok čorba bude najavio glavno jelo, mi ćemo probati ovo. Filip ima nešto da kaže. Prijatno, braćo. Da, mi ćemo probati ovo. Režija, hoćete da pustimo odmah klip sa zvukom. Bravo. Hvala puno, prijatno. Ovo je ludilo. Jel žemo? I ovako posno je to. Evo, režija, idemo. Deca iz filma koji ćete gledati nisu imala dokumenta za putovanje pre događaja. Nisu prešli granice Kosova sve do sad. Upoznali smo ih u decembru prošle godine na Šar planini, u selu Sušići. Stidljivi, ali nasmejani, nisu mnogo pričali, ali su rekli da nemaju loptu i da mnogo vole zvezdu. Krajem januara smislili smo plan. Vodit ćemo ih tamo gde nikada nisu bili, ostvarit ćemo njihove male snove. Uz pomoć dobrih ljudi uspeli smo. Na 77. rođendan Crvene zvezde predstavljamo vam Mitu, Mateju i njihovog tatu Mirka. Ovo su njihova 3 dana u Beogradu. Ovo je epizoda 5, naša najvažnija misija do sada. Koja je iz Kosova, će doći iz kog grada, si rekao čorba da su oni? To je sa Šar planine, selo Šušiće, najveća nadmorska visina na Kosovu tog sela. Tako da... Večeras gledajte kako to izgleda kad klinci prvi put dođu u Srbiju, kad prvi put izađu iz svog sela, kad prvi put dođu u Beograd, susretnu se sa tramvajem, pogledaju zgradu, pogledaju semafor, ja ih odvedem u Zoološki vrt i oni kažu ovo nije pravi lav. Ja kažem stvarno pravi lav, čoveče, i klinac uzima ovako i udara lavu. I onda lav ovako pogleda i kaže pravi be lav, pa pravi je lav, brate moj. Prvi dan su se ustručavali, drugi dan su već krenuli da mi udaraju klempe dok vozim, peli su mi se na glavu, počeli da pokazuju srednje prste, znači tam
odmah su se klimatizovali. Tako da je mnogo... Vas pitao. Nisam ja ništa rekao majke mi. Oni su sami te, ne znam kako su to videli šta treba. Ali pogledajte večeras kako to izgleda u 8 sati i 20 časova. Pogledajte kako to izgleda kad klinci prvi put dođu sa Kosova u Srbiju i upoznaju se sa našim velikim gradom i sve znamenitosti su podzvani. Brate, svaka ti čast. Evo ja moram i da pohvalim ovo. Hvala, brate. Moje mišljenje je da u svakom poslu u životu, nebitno koji je, da ako si posvećan, ako si talentovan, da si ti u stvari umetnik. I hirurg i umetnik, brate, šta se može da uradi? I ti si umetnik, ja sam ovdje lice umetnika. Ovo je umetnost, čovjek koji fasade kreće, sve je umetnost, brate. Tako je. A šta radiš sa čorbom, šta spremaš, šta je glavno jelo? Ja sam ovdje isekao piletinu, nažalost nemamo ništa da spremimo glavno jelo za Milicu, ali nadam se da neće da zameriš, ti si uvek... Ja sam jela. Ti si onako uvek jela pomalo. Sad ćemo mi ovu piletinu da ispaniramo u ove stvari koje ovdje imamo. I napravit ćemo jedan dressing, sve napravit ćemo dva dressinga. Brate, ti nisi normalno, evo, majke mi... Od čega si napravio ovaj sos ovdje? Koji sos? Pavlak i krastavci. Da, kako? To totalno drugačiji ukus ima kad vi kuvar ispremate. To mi nikad neće biti jasno. Pa zato što, znaš, mi dosta ljubavi tu pružimo. Pa ne znam, sve iste namirnice... Znam, ima žene koje isto kuvaju, brate, iz ljubavi, a mnoge tu rade samo da bi uradile. Šta da nesaš? Šalim se. A u, brate! Ili odnesi da probaju, Filipe, molim te. Pa to je ono što sam rekao. Znači, ako si dovoljno posvećen talentom i predašlje, to onda prelazi umetnost. Znači, i frizer i umetnik, i šminker, i obućar, i dizajner, sve umetno. Ja sam uvek govorio, brate, samo budite slobodni. I naravno, ljudi koji rade tako. Znači, sve što radiš s ljubavlju i koje si posvećen, to je umetnost. To prelazi onda umetnost. Slažem se. A kad smo kod umetnosti, Čorba... I čovjek treba biti slobodan. Izvolite. Šta se dešava na tvom muzičkom polju? E, ja sad spremam novu pesmu. Neću puno da otkrijem. Nisam imao puno vremena sad da se posvetim muzici. Radili smo Gastro Hood, ali i ne kasnim nešto puno. Pošto znam da je danas ono standard da držiš pažnju što više možeš kako bi ostao u priči. Ali što se tiče muziki, isto imamo planove. Tako da uskoro ćete i čuti nove pesme Geto Čorbe, pošto imam dosta ljudi... U kom fazonu će biti? Pa u mom. U tvom ovo do sad. Kako se zove ona tvoja najveći hit? Pa ti ga znaš to posto. Oči su nam crvene, varimo, varimo. Evo stižu poruke s svih strana, kaže pozdrav najviše za moj omiljen tim SMF. Top ste, sretan 8. mart, Milici, sve najbolje, javite ša da go Makedoni zovu Šamontara, respekt Dasa. Kako ga zovu? Pičo legendo. Zovu ga, pa evo, Šamontara. Šamontara? Da, zanimljivo. Kaže, morate doći u Čupriju na Crevarijadi. To je preko leta... Crevarijada, druži. Crevarijada. Ja išao, majke mi moje. Šta je to, si bio tamo? Na Crevarijadu? Da. Nisam bio, ali bio tišao tebra, tu 100% ima sušena creva neka.